nas smo praktično na kraju ukupno trećeg semestra kad smo počeli da radimo u ovoj godini prvog semestra, danas smo u klasi prve godine i ono o čemu bi ja danas govorio, neću govoriti o što radovima ni o slikama, svi ste vi dovoljno pismeni da dobro znate da pročitate sve te radove i znate šta je dobro, šta nije dobro. Ja želim da govorim o nečemu što je već lepa pojava na ovoj akademiji, a to je činjenica da je nova generacija, naravno lepa je atmosfera i gore na spratu, ali nova generacija je napravila jednu lepu i divnu atmosferu jednog pravog, sjajnog, malog umetničkog kolektiva i ta neka atmosfera koja se širi iz ove klase je sigurno nešto što je ogromni jedan kvalitet u odnosu i na nas same ukupno, ali u odnosu posebno na druge akademije. Meni je radost da sa tako malo do sadašnjeg pređenog puta i iskustva mi možemo da kažemo imamo jednu pravu i umetničku atmosferu, imamo jednu pravu stvaralačku atmosferu koja će izroditi velike rezultate. Naravno, svako će imati potrebu da napravi svoj neki lični iskorak, podržavat ćemo apsolutno i lične iskorake, jer ova akademija, kad je nazvala sebe Akademijom klasičnog slikarstva, prvenstveno je mislila na štafelajsku sliku u vremenu kad likovna umetnost kroz multimedijalne postupke prestaje da biva likovna umetnost, prestaje da funkcioniše bilo šta od onoga što je u temelju likovne umetnosti, a to je univerzalni likovni život. Studenti koji kod mene uče ovaj predmet kompoziciju, da će se povetiti za glavu jer ja ih ubijam tim pojmom univerzalni likovni život, ali je to temelj jezika kojim se mi izražavamo, kao što sve druge umetnosti imaju svoje izražajna sredstva, odnosno svoj specijalni, univerzalni na celoj zemlji prepoznatljiv jezik. Radost mi je da imamo ovako jednu lepu atmosferu, da vidimo tu i roditelje, i prijatelje, i muževe, i decu. I ja se nadam da svima vama, sve koje sam se pobrao, će postati jednog momenta jasno da će ova akademija činiti sve da mi budemo jedna doživotna porodica. Onog momenta kad neko bude kod nas diplomirao, završio i krenuo u život, nije prestao da ima oslonac u ovoj kući, nije prestao da ima prijatelja u ovoj kući, nije prestao da ima kolegu koji je spreman sutra da priskoči, ako treba i da kačemo slike i da pomažemo oko prve, druge, 15. 50. samostalne izložbe, ali u svakom slučaju tu stojimo uvek za konsultacije, za iskrene, poštene i kvalitetne analize i razgovore. Tako da, ovo čime sam krenuo, znači, duh zajedništva koji sigurno već lepo, kvalitetno živi, je nešto što je velika snaga jednog umetničkog kolektiva, jednog društva i ta snaga neće da prestane da i veze, te veze neće nikad prestati. Ja se nadam da će ljudi kako budu odlazili bivati svesni toga da u ovom krugu ljudi i profesora i asistenata i novih budućih studenata imaju jednu zaleđinu, imaju leđa u svojim dragim kolegama, prijatelji, dragi ljubitelji umetnosti, porodico. Drago mi je da kažem da je izložba otvorena.